E, red je i na Trikija i na Cukija, da ne lupim Tiki Cruki i Cuki Triki. Da nije Tiki Boiler, to mi je jedna naša koja se malo prerakla. Da, da. Čekaj, ali izvini, Simone, ali snimaš? Snimaš, dobro je, dobro je, dobro je. Okej, dobro. Ovo je nešto naše intimno, tako da vidjet ćeš kasnije. Jel da, dobro je. E, ovaj, ljudi koji znate, ako ste YouTube korisnici, Triki je čovek koji uneo haos i revoluciju u sportske sadržaje, košarku. Da kažem, svet košarke sam pogodio, ono, s obzirom da smo mi zemlje košarke. Žalosno je da nemamo jednog predstavnika i na tim influencerskim društvenim mrežama, YouTube-u, Instagramu i tako dalje, a da se bavi košarkom. Mislim, jednostavno nedostalo je to i eto, ja sam bio taj koji je morao da predvede tu hordu fanova što se tiče košarkaške nacije. I ide super. Ti si skupio nešto, 300.000 pratilaca? Ide. Instagram, YouTube, sve gazi preko 300. Sve preko 300. Tako je, tako. I pored toga imam saradnje i sa mnogim svetskim jakim stranicama kao što su 9gag, Brawl Star Hip Hop i tako dalje. A šta je uzeo 9gag od tebe, na primjer? Uzeo je kad sam vrteo, u stvari uzeo je kad sam sipao mleko u tanjir i kad sam stavio cornflakes i onda sam vrteo loptu na sve to na Tetra Paku dok sam sipao mleko i onda sam vrteo također loptu na kašici dok sam uzimao zaloga i naravno lopta me nije pala. A gde si ti to naučio? Nigde. Znači, to sam vidio jednog Kineza koji je uradio, zapravo drugar mi je poslao to i on je onako sa njihovim ojništa pićima uzeo nudle, ali uspravno, znaš, nije to bilo prirodno. Neko je držao uspravno te štapiće kako bi mu lopta ne bi pobjegla zapravo sa tih štapića i on je rekao, evo ti domaći. I ja sam u tom momentu podgrejavao, da kažem, punjenu papriku. I ja sam rekao, sad ću uspjeti. Nisam imao pojma da li uopšte imam osjećaj da vrtim loptu na prstu. Ne to da radim. I ja sam zvrtao loptu na kašiku i iz druge paf uspeo. Ja rekao, moguće ovo. I onda sam snimio dan pravog basketaša, gde sam sve radnje koje čovjek možda radi od jutra do sutra radio dok sam vrtao loptu na tim stvarima. A si od uvijek bio talentovan za košarku, umeo to s loptom, tad? Očigledno. Znači, krenuo sam od 9. godine s košarkom, video sam taj 1-2 mixtape, tačnije to čime se ja bavim sada kad sam imao 12-13 godina. I onda sam krenuo da nosim moje duregove, vežbao sam po 5 sati dnevno dok nisam usavršio sve što mogu da usavršim. I onda sam krenuo da izmišljam svoje stvari, gde sam na kraju završio u tom najboljem basketaškom timu koji sam gledao od kad sam bio klinac. To mi je ono bukvalno vrh cele priče. Pa bravo. Bravo, dobro, sad ćemo to i vidjeti. I pored tebe je Cuki, čovek koji zna gde đavo spava na internetu. Ali bukvalno, znači, za sve gledalce koji ne znaju ko sam, dakle, youtuber i jedan od retkih na našoj sceni koji se bavi takozvanim horror kontentom. I u suštini krenuo sam sa tom pričom zato što me manje više interesovalo, bukvalno od malena, mislim, ono kao, ta pitanja neka kao gde je kraj univerzuma ili šta se nalazi u Bermudskom trouglu. Gde je kraj univerzuma? Pa to je pitanje. Kod Sremčice kao. Da. I tako je krenula neka priča i bukvalno u jednom trenutku sam samo odlučio hajde kao da nađem slične ljude kao što sam ja i da zajedno probamo da nađemo odgovore na ta pitanja. I tako, otprilike... Čekaj, znači vidjet ćemo, ti ćeš imati serijale svojih urbanih legendi. Da. Čekaj, šta će tu biti? Hoće biti onih i ukletih kuća što si mi pričao? Biće se i svašta, znači... A postoji u Srbiji ta neka ukleta kuća? I tekako postoji. Postoji zapravo jedna kuća u Vojvodini. Sad ne znam točno lokaciju gde se nalazi, ali ta kuća glasi za jednu od najukletijih lokacija, ne samo kao u Srbiji. To je pored autoputa nešto. Da, to je ta kuća. Dakle, ona je postala turistička atrakcija, bukvalno. Saznaćeš polako. Saznaćeš u jednoj od budućih epizoda. Dakle, ta kuća je u suštini postala baš turistička atrakcija u ovom delu Evrope. Jer kao stvarno neke čudne se stvari tu dešavaju, znaš. Šta se, na primjer, dešava? Kako ja to nisam čuo? Šta? Pa, znaš kako, eto, na primjer, mnogi ljudi kažu da kada uđu tu, čuju ženski glas, znaš. Čak se, vrlo često se i dešava, postoji taj hodnik u toj kući, znaš, gde je popularno da se slikaš, da opališ selfie i postoji šansa da nešto uhvatiš iza sebe. Ja bi direktno umro. E, pazi, mnogo je dobro... Direkt, tu, dok svi ne bi ja smeli da uđem. Ne, preživeo bi, to bi tek skonto kad bi došao kući. Ne bi ja smeo da uđem u tu kuću. E, to da. E, pa to jeste malo challenging, znači, iskreno da ti kažem... Mogu sa ono dva reflektora svetla i nas 30. Nek, hvala, šta ako ti povedeš neku dušu sa sobom, ako uđeš i izađeš? Znaš što je mene tu u suštini najviše plašilo?
Mene je plašilo to što ja sam bio u fazonu kao šta ako uđem u tu kuću i ja se sad ne svidim tom duhu ovo ono i on zainati se i krene mene da prati posle kuće, ono nastavi sa mnom. Zato ne treba prenkovati duhove, brate. Nite kako. O, brate, imaće o čemu pričamo, dobro, objasniš na prvom epizodu. Hajde sad da vidimo ovo malo što je triki pričao, gledamo tvoju prvu epizodu za Red TV. O čemu se tu radi? To se radi o jednom mom, da kažem, fanu koji je zapravo uspeo tako što je gledao mene. Trenirao je futbal, trenirala je futbal i prebacila se posle toga na košarku kad je videla mene na YouTube-u i gde je sada posle upornog rada i truda dok je trenirala uporedo i košarku i te stvari koje sam ja pokazivao na YouTube-u dobila poziv za reprezentaciju. Stvarno, znači ta devojka je zbog tebe dobila poziv za reprezentaciju? Od prilike, ja sam bio taj neka motivacija. Dobro, kao motiv i do. Da, tako je, tako. Svaka čast i sad je tvoj jedan na jedan s njom. Upravo to. Hajde da vidimo to. Ćao ljudi, Triki je ovde i dobrodošli u moju novu emisiju 1 na 1 sa Trikijem i to na Red TV-u. Ovde ćete moći da vidite razno košarkaškog kontenta, kvalitetne sportske klipove, kao što su 1 na 1 sa Trikijem, razne neke challenge gde ćemo šutirati trojke, gde ću dovoditi naše reprezentativce, glumce, voditelje, muzičare, vidjet ćete i sami, tako da spremam vam stvarno jako, jako puno kvalitetnog sadržaja. A za danas sam spremio 1 na 1 sa jednom neverovatnom devojkom, tačnije devojčicom, još nije devojka, koja je u neverovatnom usponu i koja je neverovatni talent i ako ovako nastavi da radi, ja mislim da će postati najbolja košarkašica koju smo ikada imali. Ljudi moji, Katarina Knežević. Radi sa loptom, tako da sad ćemo igrati 1 na 1. Već ste kod mene na mom YouTube kanalu mogli da vidite klipove sa njom. A ovo će sad biti jedna ozbiljna borba da vidimo šta je sve naučila još od prošlog puta kad smo mi igrali 1 na 1. Ljudi moji, uživajte u nastavku ovog klipa, zapratite Red TV na Instagramu i vidimo se u nastavku. Ljudi, brat blizanac stigao, pustio je kosu, krenuo da sluša Metaliku. Nisam znao, nisam ga video dugo. Napravili smo kratku pauzu, dao sam mu vremena da vežba šut pre svega. Tako da ćemo sad da vidimo mog brata blizanca posle 100 godina. Čak si obukao isto. Jedan je jedan sa vašim omiljenim likom. Omiljenim likom. Gde si, Kaća? Moj brat, evo stani pored mene. Stani ovo, mani ti igra nogu. Da li ima razlike, ljudi moji? To je Kaća, nismo se videli dugo. Gde si, Kaća? Danas ćemo da igramo 1 na 1. I sad, zašto smo se mi dogovorili da nosimo iste majice? Zato što ako ja opet izgubim, ja ću reći da sam pobedio. Ljudi, igramo do 11. I sad ćemo da imamo, da li ću uspeti da je vratim ono njenu pobedu. Spremite se. Morat ću ipak da igram sa šesticom, da ispoštujemo Kaću, jer ovo ipak sam ja džentlmen, fin mladić. Da li je sutra na zlop, daj štirat ću. Ali ovako. Bože. To je to. Kaća, kreći. Da vidimo šta si naučila. Opa, idemo, pobi! Ovoga ne vidim da će ona mene na nulu ovdje da zgazi. Sad kako je narasla, sad još bolje.
Ispala! Sad je najgore što ja njoj ne mogu foru da prodajem. Jer ona bolje zna da radi foru od mene moje. I to moje. Tako je. Moram da je vratim jedan čist koš. Idemo trash talk. Ajde sad tebe da vidim. Nagazila. Ne vas ćemo nagaz. Idemo, paj samo da nagaziš. Ajde kako znam. Se naučila. Zašto si ovo nagazila? Pa zelo. Završi. Opa! Završi! Jo, misli se ću promišti. Valjda. Gle! Izvukla! Aha. Sada se pa ti velik šort. 3-2 za tebe. Triki je škola. Triki škola, basket. 4-2. Ajmo. Ajmo, Jordane! Bravo. 5. Internet generacije. Dobra televizija danas ide u korak sa gledaocima. Toku sa svojim vremenom. Bez cenzure. Ona na kojoj ne promeniš kanal kad dođu reklame. Zanimljiva. Urbana. Ono kad baka pomeri milje s televizora da ne bi nešto propustila. Puna muzika. Šarena. To znači da ima prave ljude na njoj. Nešto da me zabavi i da mogu da naučim, glavnom. Dobra televizija kad možeš ovo da uradiš u sred lajva. Dobro, Filipe. Da mi je interesantno, da mi drži pažnju. Dobra televizija za mene je nešto novo, što nije već viđeno. Nešto da naučiš, ali da ti drži pažnju i koncentraciju. Ona koja nam pruža zabavu i smeh i koja je inovativna. Ne mora sve da bude crno, može nešto da bude i crveno, tako da Red TV. Gledajte Red TV, brate moji. Red TV. Ok, evo, ispada me ovo iz ulete, raspa, sve mi se upetljalo ovde. Kao sam imam s obzirom sam od 10 ovde, pita me mama do kad, mama do 4 otprilike. Ladi ti se supa, znači. To, ladi se supa, znači imamo još fore, ali dobro, videli ste Trikija, iznedrio je novu zvezdu košarkašku, daj Bože zdravlja. Tako je. Devojčica i naravno celo epizodu ćete vidjeti, pa je basket i taj talenat i da skidate malo pobite. Da, i generalno će biti svega i svačega, što je interesantno. Igrat ću sa mnogim poznatim ličnostima iz svih mogućih branša, od sporta, glume, muzike, voditelja, ne znam, malo pričate dok igrate, zezate se. Upravo to, znači bit će komunikacija konstantna, malo, ani trash talk, što bi se reklo, košarkaški, bit će horse challenge, trojki, bit će Triki škole basketa gdje ću zadavati bukvalno gledaocima šta da rade, kako bi naučili neke određene fore, gdje ću takođe učiti mnoge poznate ličnosti itd. Dobro, Cuki, ti imaš, prva epizoda ti je Deep Web ili Dark Web. Da, Deep Web. Dakle, u prvoj epizodi Urbanih legendi istraživat ćemo u suštini tu kao takozvanu mračnu stranu interneta, na koju ne možete doći preko Google-a ili ostalih search engine-a. Ne mogu da odem na YouTube, pa u search to da ukucam. Nema šanse, zato što je potreban poseban alat kako bi se njoj pristupio.
nastupio. A dobro, sad pazite ovo, i roditelji, svi treba da slušaju, dobro je, deca mala, možda baš i ne. Pa, znaš kako... Ali neće, ja mislim, vjerojatno ne može to lako da odeš. Nije uopšte lako doći, a nekako emisija je napravljena tako da ljudi vide šta mogu tamo da ono sve nađe. A šta može samo da se nađe? Pa, znaš kako, svašta. Udri po najjače. Znači, stvarno možeš da nađeš bukvalno sve što zamisliš tamo postoji. Znači, od onih najgorih stvari, znači, kao što je to baš to, trgovina oružjem, droga, ostali opioidi, opioidi i ostale gluposti. Do, ubistva ne znam, neka. Pazi, naručivanje. Možeš tamo što je način, možda naručiš čoveka, hitmana, bukvalno. Ja na netu naručim hitmana da nekog ubije. Da, da. Možeš da falsifikuješ dokumente, falsifikuješ novac. Možeš... Jel to neko, ima policija tako, nalazi te... E, to je problem, jer na Deep Webu ne možeš da uđeš kao na Google, ukucaš šta ti treba i to se stvori. Nego to što tražiš, moraš da imaš direktnu adresu od toga što tražiš. I onda logično taj neko ko prodaje te dokumente ilegalne neće da da adresu policiji. Znači ne mogu ja da ukucam ilegalna dokumenta do toga. Da, da, da. Tako da, to je zapravo i zato je on toliko rizičan da se ide na njega, jer ti ako zalutaš previše daleko, možeš ozbiljno da, ono, znači, upadneš u nevolju. Da, kako? Upadneš u nevolju. Pa, znaš kako, mnogi ljudi idu na Deep Web samo da bi rekli da su otišli tamo. Znači, ja kuđe na Deep Web, ja mogu da se upletem u nešto da, da... Možeš, zato što postoje hakeri, bukvalno, čija je uloga da praktično traže, upecaju takve kao što si ti i skinu im sve informacije preko kompjutera na koji su ušli na Deep Web. E, ali jeste na ono za onaj mystery box? Postoji mystery box Deep Weba da poručiš da. I ne znaš šta je unutra. Da, ali da, ne da ti da. Bog kad dođe, moraš bukvalno staviš one rukavice, sve živo masku, nikad ne znaš šta je unutra. Da. I ti to platiš i dobiješ? Platiš, da. Znači, imaš... I šta šalju u taj mystery box? To ne znaš ni sam. Znači, stavi ti bukvalno... ruku od veverica ono, i još spar tako neke stvari. Može da ti se desi da dobiješ tipa ukradeni PlayStation. Ali može da ti se desi da ti neko pošalje... Organ ili nešto. Organ ili nečiji prst. Ili... Organ, ljudski organ. Organ. A nikad ne znaš, zato je mystery box. Da, zato se zove mystery box. Pa zavisi. Naprimjer, na Deep Webu ne možeš da plaćaš novcem, kao što možeš na običnom netu, nego plaćaš kriptovalutama, Bitcoin, naprimjer. Tako se plaća. Ja moram ETF da završim, brate. Neka ne treba ti za to, brate. Samo dalje od toga. Da. I onda, bukvalno, znači, ti platiš Bitcoinom, imaš više različitih tih bokseva, ti možda kupiš neki mali, možda kupiš veliki, znaš. I onda moliš Boga da će to stići do tebe i da neće stići sa policijom u paketu. Strašno. Tako da, da. Dobro, dovoljno ste zaintrigirao prva epizoda. Da li će vidjeti celu ili ne da vas zaintrigira? Cuki i njegova urbane legende, krećeš od Deep Weba. Da. Pa sam čuo bermudski trougao. Tako je, i onda tako ove uklete kuće i razna čuda. Biće se i svašta. Hvala vam, momci, i srećno na redu i dalje. Red TV, Triki, Cuki, deo ekipe. A sada da vidimo malo parče onoga o čemu priča Cuki. Kada zapitali koliko je zapravo veliki internet, verovali vi to ili ne, ono što mi vidimo na Google je samo 5% kompletnog interneta. A ostatak neta predstavlja jedan mračni deo koji zovemo Deep Web. Dragi gledaoci, moje ime je Cuki, dobrodošli u prvu epizodu Urbanih legendi, u kojoj ćemo istraživati Deep Web. Da bi vam bilo jasnije koja je razlika između Deep Weba i običnog interneta, potrebno je da vam prvo objasnim kako internet zapravo funkcioniše. Internet je, kao što i sami znate, gotovo neograničena baza podataka i zahvaljujući činjenici da postoje pretraživači kao što je Google, vi danas bukvalno možete doći do bilo koje informacije u roku od nekoliko sekundi. Ovo vam je omogućeno zahvaljujući činjenici da su svi sajtovi na običnom netu povezani mrežom i indeksirani na način koji pruža mogućnost da vam Google izbaci sve potrebne informacije u nekoliko sekundi. U suštini, svaki sajt koji kreće sa www spada u sajtove World Wide Weba, što u bukvalnom prevodu znači sajtove svetske široke mreže. To označava da su u pitanju sajtovi koji su ubrzo nakon nastajanja čekirani od strane grupe AI robota, poznatih kao paukova, koji analiziraju njegov sadržaj i na osnovu toga pletu imaginarnu mrežu spajajući njegov kontent sa sličnim sajtovima.
Ta mreža o kojoj pričam je zapravo i najveća razlika između običnog neta i deep weba, zato što ovakva stvar apsolutno ne postoji na drugoj strani interneta. Naime, sajtovi koji postoje na deep webu nisu indeksirani World Wide Webom, već se njihovi linkovi generišu kao nasumična kombinacija 16 slova i brojeva. Bar zbog toga, ovi sajtovi se nikada neće pojaviti na Googlu, već je potreban poseban alat i direktan link od dotičnog sajta kako biste mu pristupili. Što se tiče alata, jedini brauzer koji može otvoriti ovu vrstu linkova zove se Tor. On je potpuno besplatan i može se koristiti na bilo kom uređaju. Međutim, za njegovo sigurnije korišćenje preporučeno je da dok ga koristite, također imate i uključen VPN koji bi vam maskirao adresu. Nešto što je vrlo zanimljivo, ali i tekako korisno da znate, jeste da na deep webu nije preporučeno ići u full screenu, iz prostog razloga zato što hakeri na ovoj strani neta mogu saznati sa kog uređaja joj pristupate samo na osnovu rezolucije u kojoj pokrećete Tor. Ali ako je ovoliko teško pristupiti sajtovima koji se nalaze na deep webu, da li onda možda postoji neka vrsta search engine-a kao što je Google za ovu stranu interneta? E pa verovali vi to ili ne, zapravo postoji. I ovo mesto totalno drugačije funkcioniše. Dragi gledaoci, dobrodošli na Hidden Wiki. Sada zamislite sljedeću sliku. Vi ste radoznali korisnik deep weba i jednog dana odlučite da nasumično kucate brojeve i slova dok ne stvorite link, samo kako bi vidjeli koliko daleko možete da odete istraživajući ovaj deo interneta. Međutim, ono čega u tom trenutku niste svjesni jeste da ste tom nasumičnom kombinacijom slučajno otkrili najveću kolekciju linkova i podataka na deep webu. Ovo je način na koji je sredinom 2000-ih godina sasvim slučajno bio otkriven Hidden Wiki, danas poznatiji kao mjesto koje je razotkrilo neke od najzivijih sajtova sa ove strane neta. Verovali vi to ili ne, danas, gotovo 15 godina nakon ovog slučajnog otkrića, mi još uvijek ne znamo ko stoji iza Hidden Wikija, niti ko njime upravlja. Ali kogod da je, svojim akcijama je postao sinonim orijentacije na deep webu, a mnogi ga smatraju i za neku vrstu Googla, za sav jeziv content koji se na njemu može naći. Zahvaljujući ovom otkriću, sajtovi kao što su Silk Road eksplodirali su u popularnosti, zato što je korisnike od njih odvajalo samo nekoliko klika. Silk Road je možda čak i najpopularniji website u istoriji deep weba i po svojoj prirodi ekstremno je sličan sajtovima kao što su eBay i Amazon. Međutim, ono što ga od njih razlikuje jesu stvari koje na njemu možete kupiti. Bilo koje oružje ili opioid koji vam padne na pamet u jednom trenutku je mogao da se nađe na Silk Roadu. Pored ovoga, na njemu ste mogli da kupite i mnoge druge ilegalne stvari, kao što su bombe, mačevi i ukradena dobra. Samo je logično da sajt sa ovakvim sadržajem eksplodira u popularnosti, međutim, to je ipak bio i mač sa dve oštrice, zato što je ubrzo nakon njegovog otkrića FBI primetio šta se dešava i pokrenuo istragu protiv Silk Roada, koja je nakon nekoliko godina dovela do uspješnog lociranja i hapšenja njegovog vlasnika, Rosa Ulbrichta, 2013. godine. Ubrzo nakon ovoga, Silk Road je bio ugašen i sve informacije sa njega ekstraktovane, što je kasnije izazvalo nastajanje mnogobrojnih klonova, među kojima se, nažalost, ni jedan nije istakao kao matični sajt. Pored Silk Roada, zahvaljujući Hidden Wikiju, otkriveni su i mnogobrojni sajtovi za kupovanje falsifikovanih dokumenata. Verovali vi to ili ne, samo nekoliko klika delilo je korisnike od mogućnosti da u potpunosti promene svoje identitete, nabave novi pasoš ili falsifikuju novac. Samo zamislite neku stvar i garantujem vam da je za nju postojao link na Hidden Wikiju, a to je zapravo i glavni razlog zašto se njegovo otkriće smatra za možda čak i najveće u istoriji deep weba.